Uvek me nekako bocne kada neko kaže da umetnost služi zato da se odmorimo. Idemo u pozorište da se dobro nasmejem. Užasno mi je zato što je to kao kada bi rekli da je hrana samo zato da nas održi u životu. Jeste, u suštini jeste, ali toliko mnogo toga može da nam da u životu. Osim toga, isto tako umetnost na toliko mnogo načina može da doprinese našim životima i onda je mi uskratimo na taj način što nam je ona samo zabava. Možemo kroz nju da upoznamo svet, možemo kroz nju da upoznamo sebe, da bolje razumemo sebe i da bolje razumemo svet i da bolje nađemo svoje mesto u svetu na taj način. Ali s druge strane, na taj način ja sakatim poimanje umetnosti tako što oduzimam tu jednu nijansu koja joj dozvoljava da ljude opusti i da njihov život na taj način učini lakšim i prijatnijim. U to ime, Freud je kriv za sve. Tutta je colpa di Freud. Ovo je film reditelja Paola Genovesea iz 2014. godine. To je isti onaj reditelj koji je radio Potpune strance, film koji je nešto pipaviji od ovog filma, to je dosta pipaviji od ovog filma i dosta, rekao bih avangardni, ali u suštini nije baš avangardan, ali je tema zanimljivija i čudnija. Ovaj film je dušu dao da ga pogledamo i da se opustimo i da se smejemo. Običan rom-com, ali dobar običan rom-com. Romantična komedija. Film prati 4 isprepletene ljubavne priče. 3 sestre i njihovog samohranog oca. 3 sestre tumače Vittoria Puccini, Ana Foglietta i Laura Adriani, a njihovog oca psihoterapeuta igra Marco Giallini. Sigmund, dov'è che ho sbagliato? Dimmelo tu, eh? I tako se jedna sestra zaljubi na jednu stranu, Divento eterosessuale. Non ho capito. druga se sestra zaljubi na drugu stranu, Stai con uno di 50 anni. Ma, e che cazzo? treća se zaljubi ko zna na koju stranu, È sordomuto. a otac pokušava da vodi normalan život, psihoterapeutiše svoje 3 ćerke i uz to da nađe i sebi ženu i da bude srećan i već sve što ljudi u romantičnim komedijama žele. Priča je relativno zamršena, ali jasna. Glumci su divni, energični Italijani, Però te non fa tardi, eh? a sve to se odigrava u Rimu, najlepšem gradu na svetu. Posebno teške teme film ne pokreće, a ako ih malo i zagrebe, predstavlja ih na pitak način. Malo je možda dramatičnije od drugih ovakvih filmova koji dolaze od preko bare, ali s druge strane mislim da je to nešto što već ide sa evropskom kinematografijom. Muzika je dobro usklađena sa filmom i sa temom filma, nije nešto previše komplikovana, ali s druge strane je ponekad jako simpatična, onako kao kada imate one ljude koji kada se smeju imaju rupice na licu. E pa, muzika je ponekad takva kao te rupice na licu simpatičnih ljudi. Recimo na početku filma. Na samom početku filma, pre nego što jedna od glumica počne da vergla svoju životnu priču, muzika je takva. Tako da, tokom narednih meseci, kada počne da pada kiša i kada postane hladno, ako poželite da se nađete na jednom sunčanom mestu, predlažem ovaj film.